koliko je bitno čitanje, koliko je bitno učenje. Wallahi, mi smo po pravilu ummet čitanja. Znači, mi smo to zapostavili. Mi smo to zapostavili. Ubi nas šeitan, Allah ga ubio, telefon. Ubi nas ovo što nam ne da mrdnemo naprijed. Mi mislimo da nešto radimo korisno, a samo tapkamo i nazadujemo. Ništa drugo toga nema. Znači, moraš da priznaš i moraš da se trmneš i moraš da kažeš dnevno moram da pročitam nekoliko stranica neke korisne knjige. Prva riječ, iqra bismi rabbike alladhi khalaq. Kako ćemo da otkupimo, odnosno kako će mušnici se spase od muslimanske sablje, da nauče 10 muslimana da čitaju. Šta će im da znaju da čitaju ko ne čitaju? Šta će im? Što ćeš u školu kad ne čitaš? Što slušaš prvu riječ u Kuranu? Iqra, uči, a ne čitaš nikad. Bolje da si nepismen kod Allaha, da ne znaš da čitaš. Manje ćeš biti odgovoran nego što znaš, a ne čitaš. Manje ćeš biti odgovoran kod Allaha da reći neću da idem u školu, da Bilhanoviću, neću da idem u školu, hoću da budem nepismen, manje ću biti odgovoran pred Allahom. Jer ako znam da čitam, a ne čitam, teško da se meni. Ummet knjige, ummet čitanja, ummet napredovanja. To smo sve zaboravili, samo tipkamo i tipkamo i tipkamo i štetimo i oči, štetimo, fašamo mozak i gubimo vrijeme i na kraju uzmite svako neka sagleda. Nama dođe preko telefona 100 korisnih poruka. 100 korisnih poruka ti dođe, sigurno. Ali ne možeš da zapamtiš, nema beričeta. Na kraju, kad legneš da spavaš ili prije spavanja, samo reci da jedne korisne poruke, da se setim s telefona, danas sam pročitao. Nećeš se setiti, nema beričeta. A uzmi, pročitaj 2 stranice knjige i vidjet ćeš ko Bog da inšala, setit ćeš se što si pročitao makar jednog velikog broja od onoga što si pročitao, setit ćeš se. A s telefona, zapamtite, nema beričeta, samo nas ubija.